pustite me da budem dete koje nisam mogao biti kao mali. Bolna ispovest Nenada Aleksića Ša, ogolio dušu, pa progovorio o porodici i detinjstvu, a onda sve povezao sa tarom, ne treba mi novac, da bih osvojio devojku potpuno iskren. Zoran je naredni gledalac, koji se uključio, kako bi prokomentarisao večerašnje goste. Nenade, reci mi samo čime se bavi moj imenjak, Kiza, pitao je gledalac. On je ceo svoj život posvetio Partizanu, znaju ga svi u gradu, vredan je i dalje, rekao je Ša. Imam utisak da mu ne daješ dovoljno na važnosti, dodao je gledalac. Moram da budem iskren, kroz život sam sam prolazio, sebe sam vaspitavao, snalazio se kako sam znao i umeo, bio sam vredan, bavio se muzikom, ali hvala majci i ocu što su uvek uz mene, neću da budem lažno skroman, da uvijam u foliju, sve sam sam stvorio. Volim sam da donosim odluke i sam sam na ovom putu. Možda nisam imao dovoljno vremena da budem dete, sad želim da budem ono dete koje nisam mogao da budem kao mali, pustite me da budem dete, objasnio je reper. Pošto je Tara počela kao mlada, na ulici, možda je pratila tvoj način života, možda je želela da se muzički obrazuje, a tebe je videla kao rudnik, prokomentarisao je gledalac. Grešite, to nema veze sa vezom. Nisam imao da jedem kao klinac, nijedna moja devojka nije tražila finansije. Ne treba mi novac, da bih privukao devojku, odmah je demantovao Ša. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.